Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, ja se radujem što moja pokojna majka nije bila ponovo žrtva prethodnog govornika. Dakle, to je čovek koji je meni opsovao nekoliko puta majku na prethodnoj sednici i pri tome nekoliko puta i zapretio. Dokaz navodnog njegovog nekažnjavanja je i to što tužilaštvo nijednog trenutka nije pitalo, a bilo je 300 svedoka, da li treba da procesuiraju krivično delo pretnje. Koliko znam, pretnja je krivično delo, sem ako ga ne učini miljenik tužilaštva i sudova Dragan Đilas. Dakle, čuvenom reformom i deformom za njegovo vreme imamo sudije koji su maltene članovi njegove stranke, a proglas je najbolji dokaz za to. On nije kažnjen, ali sam zato ja kažnjen za govor u Narodnoj skupštini, a on nije kažnjen i za pretnje. Dame i gospodo, on je rekao, i reklamiran član 103, on je rekao i sledeće, tri tačke, a ja sam razumeo tri pljačke. Da on govori o tri pljačke koje je izvršio prilikom bogaćenja na seckanju magla. Dakle, jedna tačka RTS, gde prodavao emisije i tako dalje. Druga tačka, prodaja reklama. Treća tačka, most na Adi. Zamislite čoveka koji je, dok je bio kradonačelnik, u svojim firmama prihodovao 700 miliona evra. A na ovoj javnom delu, dok je bio kradonačelnik, zadužio Beograd 1,16 milijarda. Znači, sa privatnom firmom bio uspešan, ali je nemilice pljačkao ono što je bilo u javnom sektoru i napravio takav minus. I da zaključim govor, da zaključim svoj govor sledećom činjenicom. Njegov kolega ministar za vreme dok je bio ministar, Velja Ilić, je rekao, Đilas je, da ne citiram Velju Ilića do kraja, ali se sa njim u potpunosti slažem. Hvala.